deca bili druže, bez breža nije bio život naš. I to krali smo ruže iz bašte starog suseda. I to pravili smo se daleke 70. godine na letovanju na Crnogorskom primorju u Šušnjaku. Bili smo izviđači tada, Mika i ja, i svirali na Novogorskim vatrama. Ja svoje pesme, on njegove pesme. Došli smo i na ideju da počnemo sviramo zajedno kad se budemo vratili sa tog letovanja. Pa mi smo to krenuli iz šatora. Zvuči malo pustinski, ali su šatori izviđački i naravno u Šušnju. Minja je bio u jednom drugom odredu koji se graničio sa ovim gde sam ja bio partizan odred, pa smo zajednički imali logorske vatre i onda smo nešto kao svirali i onda su nas pozvali da budemo gosti Vož, ja mislim da se tako zove, to su bili Bečići. Međutim, pošto smo mi imali tada u to vreme saradnje sa ostalim izviđačkim taborima, mi kao tišao u Bečići. Jedno 20 km od Šušnja, možda malo više, i tamo smo pronašli spomenku. I onda je krenulo uz logorsku vatru, gitare, pesme. Jednostavno videli smo da se nekako naši ukusi poklapaju i stvorila se želja kad se vratimo u Niš da nastavimo sa nekom saradnjom i sa nekim radom. I onda je usledio pevanje, odnosno snimanje za Kej. I tamo su pali prvi dogovori, svirali smo, improvizovali smo oko vatre i da se nađemo u Nišu. I našli smo se odmah u septembru, u oktobru, vidjeli da to ide, da funkcioniše i napravili klasičan vis. Tad se to zvalo vokalno-instrumentalni sastav sa nas je petoro bilo tu u sastavu i krenuli da spremamo repertoar za igranke. Ništa autorsko, ništa Kooptirali smo spomenku i onda smo kod njega u njegovom skloništu u Vardarskoj ulici počeli da radimo. I prvu probu je snimio naš drugar Torero magnetofonom, jer to su bile pesme Putnike, Tiše, tiše srce, koje su već izviđači znali uveliko, jer smo svirali na tim akcijama na logorskim vatrama i pevušili. Za radoznale oči jednog moravskog dečaka, Niš je bio čaroban grad, prepun lepote, prepun tajne, prepun maštanja, izazova, i pred nama se otvorio jedan potpuno novi svet, svet muzike. U taj svet muzike snažno i duboko su ušli moji dragi prijatelji. Prva grupa koja se praktično formirala i značila je nešto najviše zahvaljujući svojim autorskim pesmama, to su bila Lutajuća srca. Pa ime smo dobili po dvema kompozicijama. Putnik i Tiše, tiše srce. I s početka smo hteli da se zovemo Putovića srce. Pa nam je to bilo tako nelogično nešto tu. Nešto Putovića, nešto vama. Nama, mislim, devojka od našeg basiste Žarka Ćimovića, kad smo to pričali i razgovarali o imenu benda, pa kaže, to vam bez veze, to Putujuće srce. Kaže, nekako je logičnije da budete Lutajuće srce, jer srce obično luta, gore, dole, traži nešto svoje u životu i tako dalje. I mi je okej, Lutajuće srce i... Kad smo napravili prve pesme, mi smo to snimili na klasičan magnetofon kod našeg druga, a kasnije i kuma Torera, u podrumu, u atomskom skloništu, na klasičnom onom magnetofonu, i dali smo te snimke, pošto je tad
trudili su se omladinci da izmeste šetalište, odnosno korzo, iz Voždove ulice na Kej. I najbolje je bilo da se tamo postavljaju zvučnici, da se emituje muzika, pa kao svi se šetamo i barimo ribe uz muziku. Oni su od nas, pošto smo mi već svirali igranke, zatražili neke naše pesme i prvo što smo snimili bila je Još malo i Tiše, tiše srce i Putnik. I to se počelo da vrti iz večeri u večer na Keju. Međutim, javio se neki čovjek u emisiji Radio Niša, koji je vodio Dule Radosavljević u to vreme, i tražio da čuje Srce i Putnik pesmu. Međutim, Dule nije znao o čemu se radi uopšte, iznenadio ga je. I onda je kazao, kaže, ako neko od članova benda sluša ovaj intervju, pa eto neka donesu u emisiju taj snimak, mi ćemo vrlo rado to pustiti. I Mile se digne sa tim snimkom koji ima ovako uz gitaru, to što smo probali, i odnese to u Radio Niš. I sad emisija ide, snimak je išao za obe pesme, i počeli su da zvone telefoni u Radio Niš. Znači, zatrpali su ih klinci. I onda je on rekao, kaže, evo mi dajemo studio da dođe bend da to napravi. Radio Niš je bio kuća za muzičare koji su dolazili, koji su napredovali, koji su pravili jednu rock scenu u Nišu koja je bila, ajde ne sarajevska, ali je bila u toj Jugoslaviji prva liga. S obzirom da je u to vreme Radio Niš zaista bio jedan jedini na svim ovim prostorima i svi mladi ljudi koji su počinjeli svoju karijeru, a nekako su dobijali šansu da krenu u Radio Nišu, iskoristili su to, tako da smo i mi tu šansu iskoristili, napravivši prve snimke, to su bile kompozicije Putnik i Tiše, tiše srce. I oni su počeli to da puštaju u toj emisiji na talasu zajedničkog raspoloženja, jel tako, nešto, i tako je krenula naša... Tražili smo zvuk, tražili smo boju zvuka, radili smo noću, kad je tiho, kad je mirno, kad su se osetili svi ti tonovi. Tu se vršila ta glavna selekcija između mogućnosti i snova. Taj čuveni studio koji je bio izuzetno prijatan, čak sećam se da sam merio po stepenu prijatnosti da li je kao u Radio Nišu. Tako su me, baš su me gledali svi onako čudno kad ja kažem ovo je kao u Radio Nišu, zato što je taj studio imao neku čudnu magiju koja je bila krajnje inspirativna. Čak sećam se, skoro sam slušao neke snimke koje sam radio u tom studiju. Neuporedivo više emocije je bilo na tom snimku i neuporedivo bolja atmosfera je bila na tom snimku nego recimo u daleko profesionalnim studijima. A bili smo zadovoljni, preslušavali su ovdje. Napravimo snimak, pa se oni uđu ovdje u tehniku i slušaju, ovo je dobro. Pa ja kažem, dobro, ajde, ajmo još jedno da probamo. On kaže, važi. I onda su tražili zajedno. Tako da kad su oni osjetili tonove, kad su pogodili ono što je trebalo, onda su rekli, to je dobro. I onda su bili zadovoljni. Tako je krenulo. Pesme su nastajale tako što su Mike i Minja počeli da komponuju zajedno u početku. Tako je nastala kompozicija Još malo. Oni su neke svoje simpatije i ljubavi u ono vreme utkali
ili pomoću stihova ili pomoću muzike u ove predivne pesme, a ja sam bila ta koja je na kraju svojim glasom oplemenila sve to. E, kad smo malo navežbali i naučili da sviramo više od tri akorda, onda smo Minja i ja krenuli u komponovanje. Imao sam ja svoje kompozicije i Mika imao svoje kompozicije. Mika je iz početka pisao i muziku i tekst, ali je uglavnom radio tekstove. Onda kad smo počeli zajedno saradnju, onda smo radili zajedno na kompozicijama koje su posle snimane i rađene na ploče. I sve pesme su bile iza neke emocije. Što se tiče pesama, ja sam pisao tekstove iz prostog razloga što je to što sam ja osjećao izlazilo iz mene, a posle smo ih peglali u smislu da bude neka rima ili da bude neka metrika ili da bude neka logika u tim pesmama. Pesme su bile ljubavne i jesu bile posvećivane pojedinim devojkama, momcima i tako dalje, jer to je ono vreme kad imaš 20 godina i kad je čitavi svet tvoj. Pa i kad ne bude ljubav kako valja, ti to izraziš kroz note, ali niko od nas nije računao da će ta pesma koja je to napisana povodom jedne ljubavi da traje ovoliko koliko traje, od 72. godine do danas. Priča o pesmi Još malo je primer kako jedan doživljaj u šatoru, erotski, može da se pretoči u pesmu, a da ti ta pesma promeni ceo život. Ne samo meni, nego i Minji i Spomenki. Još malo je indikativan naslov i zna se šta stoji iza toga, ali hoću da kažem, ta pesma je izašla jednostavno iz tog doživljaja i promenila, pogotovo u meni, i planove i tog života i sve što se dešavalo do tog trenutka. Neko negde od ovog grada, tamo gde ti ti maestro duvo, že danas naša ljubav čuva još malo, još malo. Na pesku i sada tragovi stoje, druge tvoje tu su i moje, obala plače jer tebe nema, ali sa more kamen je drena, bez nas, bez nas. Vene, ljubi me, ona tu kako znaš, imeš ti još malo, još malo. Kad čujem za grupu Lutajuća srca, prva asocijacija je ono što mislim da je svakom čoveku najlepše doba. To je mladost, to je vreme jednog velikog poleta, to je vreme jedne velike borbe za bolje sutra, to je vreme kada smo zaista svi verovali u ono što radimo, kada smo se družili, kada smo bili zajedno, kada je to bila jedna velika, ozbiljna država, kada smo mislili da možemo da dohvatimo zvezde, kada smo mislili da možemo muzikom da promenimo svet. Grupa Lutajuća srca pripada onom jednom optimističkom vremenu naše muzike i naše stare države Jugoslavije. To su te zlatne 70. godine kad se zapravo ovde najbolje živelo i većina ili veći broj pesama koje su nastale u tom periodu, eto, nastavili su da žive sve do danas, znači neke od njih 40 pa skoro i 50 godina. Zapravo, upravo zato što se tad ozbiljno pristupalo ovoj vrsti muzike, to su bile ozbiljne pesme, dobri tekstovi, dobri aranžmani,
živi veliki orkestri, dobra svirka bez playbacka. Božanstveni aranžmani, prelepo pevanje, višeglasno pevanje, ono što je bilo karakteristično za to vreme, vreme akustičara i fantastična jedna trojka. Ne znam se da li su bili bolji muzičari, bolji prijatelji, divni saradnici i sada mislim baš da ih mnogo ne hvalim, ali to je istina ovo sve o čemu pričam. Naš ponos, ponos Niša i ponos Srednje muzičke škole dr. Vojislav Vučković iz Niša. Da. Podsjeti mi naravno te dane, onda odmah se sjetim tebe, Minje, spomenke. Tako da imali smo ljepše vrijeme, mogu ti reći, nego mnoga vremena poslije toga što su dolazila, naravno, gledam u jednom opuštenom smislu, jeli, dakle, danas sve nešto tu krenulo da se mora i ne mora, profesionalnost. Da smo imali jedan dobar odnos prema publici, uživali smo, imali smo neka zadovoljstva, nešto smo i zarađivali, živilo se i imali smo mnogo opuštenije vrijeme. I nekako ljudi onda, ne zato da starimo, nego mislim objektivno i kad bi uporedili neke parametre danas i onda, čini mi se da smo imali bolje vrijeme tada nego danas. Oni su bili malo stariji od mene, Buce, Minja i Miki isto malo stariji. Nekako sam se više družila sa Bucom i sa Minjom zato što su bili u srednjoj muzičkoj školi i sećam se i na odmoru kada su vežbali recimo Minja i Buca, mi svi dođemo kod njih i slušamo šta je to što peva i ko to je neka naša nova pesma i tako dalje. Mi tada nismo znali da mrzimo. Prirodno smo bili usresređeni da volimo, da se družimo, da putujemo, da spoznajemo neke nove svetove. Pamtim Niš iz tog vremena kao grad koji je imao verovatno najveći i najlepši korzo u celoj Srbiji. Tamo se izlazilo da se sretnu ljubavni parovi, da se prošetaju tenis patike koje mogu da kupi, da se steknu nove ljubavi, da se razmeni po neki album ili po neka ploča. Znate šta, nekada smo se mnogo više družili, dok nije bilo mobilnih telefona, SMS poruka i interneta i svega. Nekako lepše je to vreme bilo, jer je bilo više druženja. I to vreme je ipak te 70. 80. 60. proizvale su neke trajne umetničke vrednosti za ove prostore, ne samo na planu muzike, nego i na planu pozorišta, književnosti i filma, što je nepobitno. Tako da smo mi u stvari tada dokazali da je ta popularna muzika nije samo estrada, nego da ima tu i prave umetnosti. Ljudi koji su danas popularni nikad ne bi mogli da budu popularni 70-ih. Zato što 70-ih se pevalo na prirodnim instrumentima i prirodnim glasovima i razvijali prirodni talenti. Danas živimo u vremenu kad ne treba ni da znate da svirate, a ne treba da znate ni da pevate. Dovoljno je da imate dobar kompjuter i dobar producenta i svi snimci su dobri. Međutim, tu nema duše. Negde između čoveka i kompjutera, između čoveka i produkcije je nestala duša, ono što smo mi voljeli. Jer je muzika sa svih strana bila nešto što je bilo avangarda i nešto što je vuklo ceo svet kulturološki napred. Tako da, zahvaljujući muzici, su se i druge neke varijante umetničke širile i imale nevjerojatnu ekspanziju. Pa sve do one varijante slobodne ljubavi, koja je naravno kao krucijalna suština svih pesama i svih tekstova u pesama, bila neprikosnovena. Znači, i tad ste imali onu čuvenu rečenicu "vodimo ljubav, a ne rat", to je bilo vreme hipi pokreta, dece cveća, mini suknje, Coca-Cola, cele te jedne generacije koja je bila nezadrživo preplavljivala planetu sa tim svojim entuzijazmom koji je bio vezan za muziku. Kada smo toliko bili željni druženja i kada je ta ljubav svuda onako bila iskrsavala i sve ono što se dešavalo među mladim ljudima bilo je stvarno iskreno. Da li je to bilo druženje? Čovek je čovek uvek hteo da pomogne na neki način, bilo šta da je u pitanju. Za razliku od današnjeg vremena, kada je toliko zavisti, toliko sujete, toliko ljubomore, ono vreme je bilo
vreme ljubavi, vreme nežnosti, vreme saosećanja, poštovanja. Ljudima nije smetala popularnost naša, naprotiv. Ja mislim da su se Nišlije ponosile time što je neko, što smo mi utrli put kojim su kasnije krenuli, i naši drugari, prijatelji, Galija, Kerber. Niš, naravno. Prvo, sve što je iz Niša dolazilo meni je bilo negde blizu srca, jer ja sam rođen u Nišu. Međutim, u to vreme kad su se oni pojavili, taka kombinacija dva muška tenora, doduše nisu to oni bili tenori jako visoki, i jedan ženski koloraturni sopran. I to sam, ja onda prvi put kad sam ih čuo, kako će sad oni da usaglasi te glasove, je tu velika razlika između muških i ženskog. Međutim, oni su to rešavali vrlo zgodno, onako, da tu razliku između, u toj rupi koja je između visokog glasa i ovih donjih glasova, nikad nije bila tako velika da kažeš da ti fali ti nešto u toj rupi. Tako da su sjajno to, ta tri glasa postavili. A drugo, ona je imala vrlo interesantan, onako jedan, kako bih rekao, kao kad imate malu devojčicu pa ima divan glas. A ona nije bila više mala, znači bila je već devojka, ali njen glas je bio zvonak, bistar, onako kao kad, kažete, kad se udari u staklo, čašu, pa onako zazvoni. I božanstveni, kristalno čist glas njihove vokalne solistkinje Spomenke, koji je prosto, onako sam imao utisak, silazio s nebesa i lebdeo iznad nas. Naravno, njihove kompozicije i snimke je obeležio pre svega glas Spomenke Đokić, taj divan glas koji je nas u startu podsjetio na Joan Baez, ali naravno imala i tu svoju specifičnost. To je bi jedini glas, takav glas u toj staroj Jugoslaviji koja je imala jako dobru muziku, jako dobre pevače, i ona se prosto izdvojila glasom i tim svojim optimizmom. Zna sam da će do tog doći, jer život nije sam. Mislila sam brzo će proći, a šta vidim sad? Tiše, tiše srce, ne zovi u zdalu. Tiše, tiše srce, jer on nije tu. Tiše, tiše srce, ne zovi u zdalu. Tiše, tiše srce, jer on nije tu. Vezuje me za jedan period koji je meni jako drag i koji je meni jako lep bio u mom životu, a verujem i u njihovim životima i u životima mnogih ljudi koji su pripadali toj generaciji koja je bila inficirana s muzikom, neizlečivo znači inficirana s muzikom, i kojoj je muzika značila sve u životu, i bili su mi zaista jako dragi, tim pre što su počeli na Subotici, na festivalu gde počinju mladi ljudi, neafirmisani, i gde su, zahvaljujući tom uspehu na tom festivalu, imali kasnije vrtoglavi jugoslovenski uspeh, jer su bili u jednom trenutku zaista najveće jugoslovenske zvezde. U to vreme je ipak značilo nešto kad dobiješ nagradu na omladinskom festivalu. Taj festival je inače 61. moj otac osnovao, Josip Kovač, pa je jedno 6-7 godina vodio festival, onda ga je prepustio mlađima. Ali Subotički festival je garantovo nešto, sve jugoslovensku dimenziju i mogućnost da ako dobijete nagradu stručnog žirija ili publike, u roku od nedelju dana dobijete šansu da snimate ploču,
i da se pojavite u velikim jugoslovenskim medijima. E, to su ovi koji su talentovani iskoristili. Od Kornelija Kovača, pokojnog Kemala Montena, pa onda ta generacija 70-ih, zaključno sa početkom 80-ih, kad se pojavljuju, ne znam, Lačni Franc, film, električni orgazam, idoli, to je taj važan period. Ali ja mislim da je početkom 70-ih ključna stvar bila upravo ti koncerti koji su bili kasno noćni u gradskoj kući u Subotici, gde su se mimo festivala učesnici predstavljali u svom ambijentu, kad su svirali po nekoliko kompozicija koje nisu nikad imale šansu da se izvode na Subotičkom festivalu. I onda su oni odlučili da veče pre takmičarskog ovog dela festivala Subotica 72. bude veča akustičke muzike u njihovoj gradskoj skupštini koja izgleda fenomenalno. Fenomenalno. I mi smo već tamo, te večeri, nagovestili nešto što će se desiti sutradan uveče u takmičarskom delu. Posle nam je kompozitor Aca Korać, koji je bio direktor festivala, rekao da su žirije hteo da primi sve pet pesme, ali su primili još malo, je bila prva na traci. I ta verzija koja je ostala sa srcima iz tog vremena, gde sam ja svirao čelo, Mika svirao gitaru sa 12 žica, Vanja, naš basista, svirao gitaru sa 6 žica, naša koleginica Vesna klavir, Spomenka pevala i Risto Trajković, poznati niški muzičar, svirao flautu. Prvi naš nastup javni bio je baš na Subotičkom festivalu 72. godine. S obzirom da smo se Minje i ja nekoliko dana pre toga vratili sa horom mladih, sa školom muzičkom, sa jednog velikog takmičenja koji se održalo u Belgiji, tako da smo još bili onako malo i umorni od putovanja i od svega, ali želja da se predstavimo publici na najljepši mogući način bila je toliko jaka da smo mi zaista živeli za sam taj nastup u Subotici. Možda se sve to i videlo i osetilo u tom našem pevanju i zbog toga smo bili, ja mislim, apsolutni prvaci, što se do tada nikad nije desilo, da jedna grupa, jedna pesma pobere sve moguće nagrade na festivalu. To su bile prva nagrada stručnog žirija, prva nagrada publike i nagrada za najbolji tekst. U Subotici je bilo jako zabavno i jako lepo. Mi smo na toj večeri Slobodne forme svirali sa našim akustičarskim bendom, onaj koji je napravio te prve snimke u Radio Nišu, znači Rista, Vesna, Vanja, Mika, ja i tako dalje. Mi smo imali pare da odemo vozom do Subotice, više nismo imali pare. I nismo nešto mnogo vežbali, pa nemo što smo pošli, ali smo u vozu imali jednu atmosferu u kupeu, fenomenalno. Znači, mi smo vežbali od Niša do Subotice. Ta ljubav prema muzici u stvari nas je okupila tu. I nešto najljepše što se dešavalo u Subotici, a što je bio sastavni deo festivala, bile su te večeri Slobodnih formi, gde smo svi nastupali kao akustičari. Znači, tu je bilo pevanje uz gitaru i sve ono što se iz duše i srca iznese nađe svoj pravi put do publike. Tu je Spomenka izgubila glas posle predfinalne večeri, jer smo pobedili na predfinalnoj večeri u Subotici. I kad se probudila sutradan, pevali čitave noći normalno i kad je ustala nije mogla da peva. A mi smo najviše želeli da uđemo u taj finale da bi nas nišlije videli. Nama nije bila bitna nagrada uopšte, niti smo išli za to. Došli smo, jer sam bila malo, zato i kažem, ozebla sam bila, bila sam njunkala, jer smo se vratili iz Belgije sa horom i tamo je bilo pevanja, slavlja i tamo smo pobedili, tamo smo pa druga vrsta muzike. Pobedili bili prvaci Evrope u horskom pevanju i sad ovo dolazi ovde pobeda i normalno odjednom na finalu ja izgubila glas totalno. Međutim, dogovorimo se Mika, ja i ona da ona ne priča ništa čitav dan, nego da uzima te pentraksile na 6 sati, valjda će to popusti do uveče, što se tako i desilo. Međutim, mi smo se već bili pripremili da ako ona ne može da krene da peva pesmu u finalnoj večeri koja je bila direktan prenos iz Subotice, da krenemo mi da pevamo. I smo bili odvojeni na sceni od nje, na jednom mikrofonu Mika i ja, a ona je bila sama na mikrofonu. Međutim, od prevelike želje, verovatno i kod nje, i kod
toga da su nas već dan pre toga proglasili tim nekim pobednicima predfinalne večeri, Spomenka je krenula da je peva. Već na onoj pripevi, još malo, gde zapevam svo troje, prolomio se fantastičan jedan aplauz u hali sportova u Subotici. I onda nam je već bilo lakše da dišemo, smo refren doneli fenomenalno. Mislim da nikada bolje nismo pevali nego tada, te večeri. Posle izvođene pesme slušali smo ove ostale i došao je Jaca Koroć i kaže, ajde vi pođite sa mnom na prebrojavanje glasova publike. Mištim kad su otvorili našu kutiju, to je bilo brdo glasova, ovoliko. Mi su brojali, ne znam dokoliko je to bilo. To je bilo nestvarno za mene, nestvarno. Ja sam neustavno sam hteo da poletim od sreće i dotrčao sam do njih. Oni zagrljeni plaču, Mika kaže, stručni žiri nam je dao nagradu za najbolju kompoziciju, ja sam bio kod njih sad tamo i dali su nam nagradu za tekst. I moramo na binu da primimo trofeje. Čoveče, Bože, to nije bilo normalno. Nismo mogli da veruju, zagrljeni smo svako, nismo možda plakali, ne znam, ne mogu da se setim sada. Do sada to niko nije imao prilike da na istom festivalu nagrada stručnog žirija, nagrada publike i nagrada za tekst. Sve što se zvalo nagrada došlo je u naše ruke. Doduše, to je bilo neko okruglo gvožđe, možda se vidi na slici, teško jedno 5 kila jedva smo ga nosili i to je bio totalni trijumf. Ali smo izašli na scenu da primimo, pošto smo autori bili Mika i ja, i mi smo tu nagradu zvali Ventilator. Nagrada je bila 15 dana u Rusiju. Nije bila novčana, ali ovo. Međutim, Spomenka je morala za Niš, pošto imala pismeni zadatak, ne znam iz kojeg je predmeta, i ona je otišla za Niš, ostali smo Mika i ja, i Mika je nosio taj ventilator non stop sa sobom. Nije se ni odvajao od njega. Ja sada, kad vratim film, unazad, stvarno ne bih ni danas mogla da opišem rečima to ushićenje, uzbuđenje, radost, sreću koja nas je sve onako obujmala tog trenutka. I uopšte nismo razmišljali o tome da tek u stvari predstoji jedan veliki rad i nešto mnogo više da bismo ostali u ovom poslu. Tako da smo od onih nišlija koji su, eto, imaš neku kintu, oduzmi kartu za bioskop, sad preko noći to počinje da bude jedna vrlo ozbiljna priča, jedna obična, ozbiljna snimanja, ploče i tako dalje. I mislim da se možda u samom početku nismo mnogo snašli u svemu tome. Više nam je bilo interesantna zabava na tim festivalima nego da to ozbiljno radimo. Ja se sećam da smo samo bili totalno zbunjeni. Jer svi su nas nešto saletali, ona je već
zapalila za Niš. Jednostavno, nismo mogli ni da pretpostavimo da je to početak neke, da tako kažem, estradne karijere, koja je bila za to vreme i za tu državu zaista olala. Vratila sam se ranije jer sam imala maturu i morala sam noću da putujem. Opet, znači taj umor, ta strepnja i sve. Putovala sam cele noći posle tog proglašenja, posle te finalne večeri, stižem rano ujutru u Niš. Kad smo stigli u Niš, to je bilo negde ovako, mi smo pošli ujutru rano vozom, nismo spavali normalno čitave noći, stigli smo negde od oko 14 časova, 15, pojma ja. I peron prepun, čoveče, kao da smo došli, ne znam, sa nekog svetskog prvenstva. To je bilo tako i dirljivo i vedro i veselo i mislim ono, meni ta slika i dan danas to iako je imamo. More Nišlija je došlo, znači oni su gledali taj direktni prenos, zbog koga nam je bilo mnogo drago da nas vide drugari. Mignja, Mika i društvo koje je bilo tamo sa nama stiglo je na železničku stanicu na kojoj sam ih naravno ja sačekala. Minje je nosio jedan pehar, sećam se, koji je bio težak, kao tuč. I on normalno onako sav srećan, kad su mu ga u stvari uručili tamo u Subotici, hteo je zvalo da padne sa onim peharom. I ali to su neke stvari koje su sad nama smešne, a u onom trenutku je to bilo veličanstveno. I ovo kad smo izašli iz voza, oni su nas digli na ruke, to je meni bilo... Pa, mislim, o čemu se radi, bili smo tamo. Mislim, nisam imao, kako da kažem, uopšte svest o tome da je to nešto što će promeniti moj život. Mislim, dobro, bilo, aj zdravo. Mislim da je ceo grad tada bio, kako da kažem, brujao je od zadovoljstva, jer to su bili prvi ljudi koji su doneli tako neki važan trofej, a da je imao, tako da kažem, toliko veliki medijski značaj. Iza toga se je sve okrenulo. Mi smo u Nišu doživljavali stvarno lepe neke, lepe uspomene me vežu za taj period, jer ljudi jednostavno nisu bili, kao i mi, pripremljeni na tako nešto, da neko iz Niša doživi takvu slavu koja je zaista iz dana u dan postajala sve veća i veća. Naše pesme su odjednom beležile samo prva mesta na top listama Radio Beograda, Radio Zagreba. Onda je tada bilo top listi u vodećim časopisima. Tad je bila, šta ja znam, Revija u Beogradu, Studio u Zagrebu, Ekran u Skoplju i apsolutno u svim republikama smo doživeli trijumf. Pa, festivali su bili jedina mesta gde si mogao da praviš karijeru, jer tu se skupe i stručnjaci i protivnici i praktično možeš odmah da osetiš posle nastupa šta će da se desi nadalje. Festivali su bili jedina forma gde si mogao da dođeš tada do prvih programa TV Ljubljane, Zagreba, Skoplja, Beograda i šta već. I onda je ta cela situacija bila šansa za dalji napredak. Nastup na festivalu znači nove tezge, novi nastupi. Ali tu ne treba da zaboravimo da bi došao do festivala, pošalješ pesmu, pa neki žiri gleda tekst, pa neki žiri gleda muziku, pa ti onda predlože aranžera, ako misle da treba neko tu još da se uplete u priču, jer nama je za pesmu Još malo aranžman pisao Jure Robežnik, tada najpoznatiji aranžer, mislim i sad u Sloveniji, u Jugoslaviji. Znači oni su osetili da to treba dati najboljem aranžeru i to se naravno desilo. Njihova najznačajnija pesma, pesma Još malo, u stvari to je bila pesma koja je imala istu snagu kao ona čuvena pesma grupe Moody Blues, Night in My Sets. Znate li šta je značilo kada vi u to vreme čujete Još malo? Pa to je praktično kao najveći svetski bend koji vam je došao i peva vam neku fantastičnu pesmu.
u ono vreme čuti još malo, to je bilo stvarno, svi smo popadali, moram da priznam, ja sam bio fasciniran tom pesmom, ja sam bio fasciniran tim Bucinim glasom, to je bio taj visoki sopran koji nije kreštao kao što se uvijek dešavalo kada su pevali ljudi sopran, to je bilo nešto izuzetno toplo, izuzetno meko, kao kad neko pije mleko, na primjer. U muzici je strahovito važno da imate taj opis, da imate neku sliku. Kad čujete još malo, to je ta slika, kao Rembrandt, u stvari. Oni su donali nešto novo, nešto sveže na našu tu zabavnu muzičku scenu. Ja sam prosto u njihovom glasu prepoznao neku drevnu, iskonsku muziku, nešto čarovno, a taj glas njihove pevačice, Spomenke, prosto plenio i jednostavno ostali su tako upamćeni. Nekako je moj glas u ono vreme svima bio čudan, a u stvari to je jedan koloraturni sopran koji je tako nežan i možda što su ove pesme pravljene po nekom, što bi ja rekla, šablonu, super odgovaraju boji mog glasa, znači nežne, suptilne, sa puno emocija i taj glas je jedini u stanju da to dočara onako kako treba. Imamo jedan veoma interesantan jezik na kome nisu pevane gluposti, akustičarska muzika, Lutajuća srca, S vremena na vreme, Srđan Marjanović, Jadranka Stojaković, oni su pevali pismene tekstove i to je imalo uticaja. Nisu pevali gluposti koje se pevaju danas na sceni. Em su obrađivali čuvene pesnike, em su sarađivali sa najvažnijim živim pesnicima te zemlje. I to se reflektovalo na uspehu i na prepoznavanju na cijeloj sceni. Poslije je velika saradnja bila sa gospodinom Vojkanom Borisavljevićem, koji nas je pozvao, bio muzički urednik emisije Obrazu za obraz, tad kultne emisije, gdje su bili Milana i Dragan, ono, voditelji te emisije. I u tu emisiju smo učestvovali tri puta, ali vezano za prvu emisiju kada smo bili, pevali smo kompoziciju Putnik, znači ona naša pesma kad smo počeli da sviramo kao Srce, Vojkan je napravio jako lepo aranžman i tada je došao na ideju da mi idemo na festival u Zagreb sa njegovom pesmom Brod za sreću. Za tu pesmu nam je svojevremeno rekao gospodin Bojan Adamić da nismo trebali da pevamo, to nije naš stil. Međutim, mi smo najviše ploča prodali tih singlova, nekde oko 78.000 singlova je. Kako kreneš ovako, čuš iz kafića Brzo sreću, deca na ulici pevaju, ljudi odrasli, radio stanice. Pesma je bila radijska i stalno se okretovala. I zaista kad smo se pojavili u Zagrebu na toj hit paradi, to je bila jedna zaista euforija i publike i gledalaca i kada je ta pesma kasnije snimljena na ploču, to je bila najprodavanija ploča te godine u toj staroj Jugoslaviji. To su bili jako veliki tiraži, ne kao ovi današnji od 2.500, nego preko 100.000. Tako da je prosto, to je bio jedan jako, jako lep doživljaj. Prosto niko nije očekivao ni od njih, ni od mene da ćemo postići tako veliki uspeh. I eto, drago mi je da ta pesma živi još i danas. I relativno skoro kad smo obnovili festival Proleće u Beogradu, videlo se da i mlada publika koja tad još nije bila ni rođena, neki nisu bili ni u planu da budu rođeni, da isto tako dobro prihvata tu pesmu kao i oni naši vršnjaci iz 73. godine. To je jedna laganiška tri akorda, ima i pljeskanja, ima i bubnjeva i svega. I mi smo otišli u Zagreb onako, lagano, bez ikakvih pretenzija, ideš u Zagreb, tamo imaš takvih pevača da se smrzneš. I šta se desilo? Josipa Lisac je izašla pre nas, izašla je sa haljinom, ja mislim da je ovi kostimografi su je napravili haljinu iz koje su izlazili plesači. Znači, bilo jedno 30 metara, izašla je u totalnom mraku, pevala pesmu, sve, i onda mi izađemo Brod za sreću, gitari, iške, nešto, i pobedimo tamo. I onda je Karlo Metika s njim je bila u braku, on je kasnije nešto i umro, rekao, dečki, zakaj ste me vi popišali u sred Zagreba? I to mi je bila neka znak da će ta pesma da napravi čudo. Brod za sreću kreće, budi spreman ti, Brod za čudo.
Kao učenik srednje škole, ja sam bio honorarni član redakcije, stalni član redakcije omladinskog lista, list Mladih 68, koji je bio jedno omladinsko glasilo u okviru izdavačke kuće Narodne novine i bio sam zadužen za oblast kulture, muzike i mogu da kažem da pretpostavljam da je to prvi intervju koji je napravljen o grupi Lutajuća srca, da je autor tog intervjua Radoš Bajić. Očekujem da dobijem zahvalnicu, povelju ili 7 dana u šušnju. 70. godina, to znate da su bile ove zvoncare, farmerice su nosile svingerice i čizme ove s onim velikim štihlama. Ja se sjećam, išli smo, kad smo dobili nagradu u Subotici, dobili smo 15 dana za Rusiju i mi kaže, žal će zamenimo to, ne bih dana da imamo u Londonu. I mi odemo u tu turističku agenciju u Beogradu i zamenimo za nedelju dana u Londonu. E, to je bilo prepuno doživlja. Stvarno, bili smo originalni. Sećam se, ja sam nekako s onom dugom kosom, svi smo bili u stvari u nekom hipi fazonu. To stoji. Znači, ja konkretno, to su bile neke duge suknje, majice, i puno lanaca. I znam, sećam se kad smo iskoristili tu svoju nagradu dobijenu u Subotici za putovanje u London, prvo što sam kupila u Londonu, to su bili neki predivni lanci koji dan danas čuvam negde u kući i uvek kad ih pogledam setim se tog prelepog boravka u Londonu. Diktirao je London, jer to vreme bilo je vreme hipija i karnabisnik je bio statusan. Znači, ako odeš tamo vidiš šta je najbolje. Sećam se da je Zdravko uvijek išao za London da kupi dobre farmerke, čizme, jakne i tako da je. Ono smo i mi posle to donosili, išli kupovati. Ja sam kupio zelene, duboke čizme sa platformom i sa štiklom. Čak mislim da je na dva omota izašla i ta slika, jer to je bilo to vreme, kose, uvojci i one kragne, ja ih zovem poletuše. Više materijala smo trošili za kragne nego za same košulje. Nismo, znači, imali svog stilistu i ovo, ali smo kopirali sve što smo mogli da vidimo na strani, pa su nam šili ovde u Nišu. Pesma koja je meni najdraža, nekako uvek, evo i dan danas, uvek sam se i uvek se lomim između još malo, koja je prva. I koja ona je, u stvari, zahvaljujući njoj je krenula cela ova priča sa našom karijerom i sa našim radom. Međutim, pesma za koju kažu da je lična karta Lutajućih srca, mislim da je Jefimija, koja je daleke 70. neke godine utrla još bolji put srcima. I dan danas, posle, znači, toliko godina, to je pesma koja se sluša na, mislim, i dolazi na jedno opšte oduševljenje i mladih i onih starih generacija. Bili smo na nekom snimanju novogodišnjeg programa u Kladovu i čitav je dan padala kiša, nismo mogli napolje, a trebalo je u onim odelima da sa šubarama i tako treba. Bila jednom ruža, jednom pesmu da opevamo. I čitavog dana smo sedeli u sobi i nije mogla še kandu. Rekao, daj pogledamo ove note, da malo poradimo na temu kad dođemo u Niš da napravimo snimu.
I ja sa Spomenkom malo probamo pesmu, melodija gore, dole i tako dalje, a Mika sedi tamo i ono, odmara se. Ja kažem, aj probamo ovako, ti opevi Jefimija, pa ću ja da opevam ovu tercu, pa Mika treći glas, da napravimo kanon, rekao. Jer ovako Jefimija u troglasu padne pesma u refrenu. I napravili smo taj kanon u sobi, u hotelu. I Mika jedan skoči, tako ćemo pošaljimo Robežniku. Kaže, ništa mu nećemo govorimo. Kaže, poslaćemo Robežniku ovo i neka Robežnik ovaj, na osnovu našeg demo snimka napravi aranžman. I tako i bude. Dođemo, Rakan napravi ovaj demo, uz gitarama otpevamo mi to sve i pošaljemo. I ovaj napravi, razbije sa onim revijskim aranžmanom, mislim, ovo, sjajno bio. Što se tiče onoga kako smo kretali, pesma još malo, ali što se tiče tog kvalitetne interpretacije i tih kanona u pesmi Jefimija, to je nešto što su se svi su mislili da je Spomenka operska pevačica. E, onda je došao gospodin Stupar iz Sarajeva koji je bio glavni producent festivala Vaš Lager sezone i donio nam kompoziciju Jefimija. Rekli smo da bi to radio Robežnik i kontaktirali smo ga i on je pristao na sve to da nam napravi aranžman kakav je i uradio, božanstvo. I ja onako pogledam malo one note, vidim, tekst je bio fantastičan. Znači, čitava priča složena, baš onako, lepo. Kompoziciju je napisao Dženan Salković, to je jedan lekar iz Mostara. Stvarno su imali meni ono što je mnogo bilo zanimljivo. Sećam se, baš Jefimiju smo svi pevali za vreme odmora, sedimo za klavir, naravno, i onda pevamo, podelimo se u glasove, ovaj, pošto najviše nam se u stvari dopadao ovaj, Mikin glas na kraju, ja mislim da je to Mika pevao. Jefimija, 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 Jefimija. Jefimija, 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 sama si ti. Junaci s mačem, prkati i strašni, nježno su ljubili tvoje skute. I dalje nijemo, na slici traješ, a ruđa jede mačeve ljute. I nisi više ovdje da tiho, radiću u nekom, blago sam te prema. Dalje. Dakle, sve smo to podelili, te glasove, i to nam je bila glavna fora da pevamo Jefimiju za vreme odmora u muzičkoj školi. Sama si ti. Stvarno su se Lucića srca nekako izdvajala iz čitave te gomile svih muzičara koji su se pojavili, koji su isto uspešno radili, ali nekako Lucića srca su ostavila poseban pečat u istoriji jugoslovenske muzike i uopšte zabavne muzike, pop muzike tog vremena. Dragoslav Lazić u Beogradu radio film Košava, gde, to je prvi film Mike Manojlovića, Radmile Bambić, Tanje, ove naše mišlike Cvetković,
Tanja Bošković koja je igrala glavnu ulogu u tom filmu i normalno nas, mi smo u stvari igrali one hipike koje sviraju u drugstoru dole dok ona krade neko pile da bi prehranila malog. I nekako se, mi smo donili to, te kompozicije snimili smo sa Rakom ove demo i trebao je to Lazić čuje u Beogradu, snimili su prve kadrove na staroj autobuskoj stanici preko puta ove glavne stanice u Beogradu. I on se odlučio za tu pesmu, ali rekao, kaže, celokupnu muziku za film radi Arsen Dedić. Inače, prvi put se u filmu pojavila Tanja Bošković. Taj prvi naš susret pre mnogo godina je toliko uticao na nas da se to prijateljstvo stečeno, započeto na snimanju filma, održalo do danas. I svake godine na filmskim susretima, kada se desi da Tanja ima neki film ili da bude član žirija ili dođe da odgleda filmove, onda se uvek radujemo svakom ponovnom susretu. I mislim, emo radi sa Arsenom Dedićem, emo snima sa Lazićem i sa ovakvim imenima. Čudo jedno, nisu nas uopšte pozvali na Niški festival da se poklonimo posle filma, ali to nam je bilo. Snimili smo i muziku za film Partizan, a onda smo počeli, Partizani ili tako nešto, a onda smo počeli da nas zovu i u pozorišta da radimo instrumentale, što je Minji i meni bio lakši posao. Da nam neko baci dinar ili suvu koru hleba, uzaludno prošlo je sve, otišli smo ne ostvarivši ništa, ostalo je samo tužno pitanje. Ostavili ognjišta, kuća nam je bila prljava luka, a majčiša pa što zoru zove, pričao je kao i uvek iste priče. Išli smo ne ostvarivši ništa, ostalo je samo tužno pitanje, to smo ostavili ognjišta. Ja sam tada te 4 godine proveo kao umetnički rukovodilac, kao šef dirigent Niškog simfonijskog orkestra i ovako s desne strane gde sede čela, sedi Minja Marković, koga ja znam iz Lutajućeg srca. I ja sećam se prvi proba, ja pitam šta se ovde dešava? On kaže, ne, ja sam čelista, on je školovan muzičar, čelista u orkestru. I mi smo od prvog dana naravno se družili, jer on je i on, i Mika, i Spomenka, oni su dakle bili ljudi koje smo mi svi kao klinci znali, njihove pesme svirali. I kad dođete u Niš i sad on vam sedi i vi njemu ovde dirigujete, ja sam prosto bio malo u zadesu prvih nedelja, sećam se. Ono što je i meni zanimljivo, oni su i 80-ih kasnije, kada nisu bili toliko muzički aktivni kao estradno aktivni, imali vrlo zapažene uloge i bili su vodeće ličnosti, kulturne ličnosti u kulturnom životu grada Niša. Svi smo studirali, znači svako je učio neku svoju školu. Mi odlazimo na turneju, a stalno smo bili na nekim turnejama. I evo jedan podatak koji govori o tome koliko smo mi ozbiljno shvatali sve to čime smo se bavili. Hteli smo da budemo krajnji profesionalci kada je pevanje u pitanju, ali opet i kada je egzistencija u pitanju. Tako da sam ja
završim koncert i mesto da odem posle toga normalno, kao što je Mladi svet odlazi u provod, ja sam odlazila u hotelsku sobu, otvarala knjige i umeđu vremenu, normalno, dok je trajala karijera i pevanje, ja sam završila fakultet, Minja je završio fakultet, Mika je završio jedan podatak, Čola je završio ekonomiju. Znači, nekako ta generacija ljudi, mladih, koji su u ono vreme počinjali svoju karijeru, svi su i postigli neki, ostvari svoj poziv, neki su odabrali. Ne ulaziti bez velikih pretenzija u sve to ako nisi siguran da to što radiš, radiš iskreno i da to što radiš je stvar tvog opredeljenja i to što radiš, da voliš to radiš. Da li smo na kraju ili na početku karijere, svako će to da objasni na neki svoj način. Ja bih rekla samo da priča o Lutićim srcima je počela 70-ih i ona traje i dalje. I zezam se da su, recimo, note pronađene, note naših pesama pronađene kad se kopao temelj za ćele kulu ili tako nešto, a onda su neki šereti dodali da smo u stvari Minja i ja radili na mešalici za beton za ćele kulu i to su te priče vezane. Mika je spadalo i onako, znaš, i lupeta i duhovit, a Minja sve ćuti, ćuti, pa kad odvali nešto, mi dva dana se posle smemo. To su tri pitanja u jednom. E, stvarno? Mada Spomenka ne voli da se to potencira ta. Ja sam rekao da ćemo sada da ugovaramo turneje po gerontološkim institutima gde nas sigurno ljudi znaju. I te kako njihova muzika ima aktuelnost i sve ono što prođe nekakav test vremena, i to ne vremena tipa godinu, dve dana, nego nekoliko decenija, i te kako ima svoju vrednost, ima svoj značaj, ima svoju težinu. Veoma sam srećan da su svi moji drugovi iz Lutajućeg srca i drugari sa Buca, da su pre svega živi i zdravi, da imaju svoje porodice, da su uspešni ljudi, da su se ostvarili u svakom smislu i potpuno sam siguran da njihova muzika živi i dan danas i verujem da će ovo lepo, nostalgično sećanje i moje i svih onih koji vole Lutajuća srca, Mikija, Milana i Bucu, da na neki način pomognu da i ovi mladi naraštaji ponovo čuju. Živjeli smo lepo nekoliko dana, daleko negde od ovog grada, još malo. Ljubi me, ljubi me, rada. Još malo, na pesku i sada tragovi stoje, ruke tvoje, a tu stojimo.
smišljeno deca, smejali se čitav dan, sanjali svoj san. Hej, sjetim se onih dana, kada dođi dani za sama. Hej, sjetim se onih dana, mi dolo.